Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo sa aktuelnim temama, ovoga puta više nego aktuelnim. Naši gosti ovoga jutra su gospodin Dušan Bozoljac, rukometaš. Govorimo o ženskom rukometu sa naslovom koji je jako zanimljiv i sada nas se svi plaše. Objasnit ćemo zašto, a i govorimo o nečemu što nas stvarno sve plaši. To je praznična euforija. Kada se radujemo, mi volimo da pucamo. A da ovoga jutra pričamo o tome da petarde nisu igračka i u to ime pozdravljam naše goste, gospodina Marka Jankovića, sekretara Skupštine opštine Zemun, predsjednika Lokalnog saveta za bezbednost, i pozdravljam gospođu, samo da vidimo, Isidora Radovanović, policijski službenik, da slučajno ne pomešam nešto, i mladu damu, reprezentantku Srbije u brzom hodanju. Dakle, pričamo o sportu, pričamo o mladima i negde ima spoje ove dve teme i tekako. Odakle da počnemo? Znači, neće valjda mladi da eksplodiraju. Pa, kako sada se spremaju za novu godinu? Men sane, korpore sanu. Zdravom telu, zdrav duh, tako da sve povezano. Ovo je idealna kombinacija. Dobro, vole ljudi razne vatromete, spektakle za novu godinu. Ali Mariću, to je kod nas totalni paradoks. Ljudi kada slave, kada su svadbe, oni pucaju iz pištolja. Dakle, nešto što se slavi, a slavi se nečime što završava živote. Šta je to danas? Kako to sprečiti? Da li može se lečiti? Da li se uopšte može sprečiti? Marko? Naravno da ljudi slave na različite načine i upotrebom pirotehničkih sredstava, ali mi na prvom mjestu moramo reći da je takvo jedno ponašanje protivpravno i da je zakonom zabranjeno. Kad je reč o našoj akciji, odnosno našem projektu Petarde nisu igračka, čije je nosila Lokalni savez za bezbednost uz podršku naravno i ostalih partnera i društveno odgovornih kompanija. Naša ciljna grupa su mladi, dakle najmlađa populacija. To su učenici osnovne škole od 1. do 4. razreda. I osnovni cilj ovog projekta jesu da mi kroz jednu edukaciju i interaktivan odnos sa decom, pre svega pokušamo da u najvećoj mogućoj meri da odvratimo decu od upotrebe petardi. Naravno, govorimo o pirotehničkim sredstvima, ali petarde su ono što je najčešće upotrebe. I što je najdostupnije. I što je naravno najdostupnije deci. Možete kupiti petarde, nabaviti i u trgovinama koje su ovlašćene za promet. Ili na ulici. Petarda, petardi ili na ulici. Što je još naravno bolje. Iako je to zabranjeno, iako je tako inspekcije prolaze, nekako to uvek nadmašuje sve inspekcije. Nama je akcenat na bezbednosti dece. Znači, mi pokušavamo deci da podignemo malo njihovim dječjim glavicama svest o njihovoj ličnoj bezbednosti, pre svega o sobstvenoj bezbednosti, bezbednosti njihovih drugara. Tako da oni sa velikom pažnjom prate pogotovo predavanja vatrogasaca, postavljaju vrlo različita pitanja. Baš onako, mi smo imali pre neki dan u jednoj školi prvu vrstu promociju praktično ovoga projekta. Tu je i pedijatar iz Doma zdravlja, tu je policijski službenik Isidora i to je ovako zaista, mislim, jedna dobra stvar. Da, kažem opet koliko je to moguće, odvratimo prvo našu decu, ali istovremeno da im ukažemo i da to njihovo ponašanje nije dobro, odnosno da oni moraju i kao deca poštovati pravila ponašanja, ali imamo naravno i taj cilj da utičemo i na roditelje. To je negdje najvažnije pitanje, Isidora. Koliko je važnije u ovom trenutku edukovati decu, a koliko je onoliko važno edukovati roditelje? Ja ću vam plastično objasniti. Na samom predavanju da je učestvuje policajac, vatrogasac i pedijatar, pričaju svako iz svoje nadležnosti koliko je štetno koristiti petarde. Ja kao policajac kažem, prilagođeno je naravno komunikacija sa decom. Ne možemo reći deci od 1. do 4. razreda zakon o javnom redu i miru, prekršaj. Kad im kažete da će roditelji platiti 50.000 dinara kaznu, njih to ne dotiče. Nema i osjećaju. Ne, ja to njima i ne kažem. Ja njih prvo pitam kako se zove naša zemlja. Oni kažu svi u glas Srbija. Srbija kao i sve zemlje na svetu, znači moramo prilagođeno pričati sa njima, ima svoja pravila ponašanja. Ne možemo reći deci tog uzasta zakon, ni to im ništa ne znači. Tim pravilima ponašanja je zabranjeno korišćenje petarde. Zabranjeno je i vaši roditelji će biti kažnjeni ako vam omoguće upotrebu petardi, bilo da li je kupljeno kod ilegalnih ili legalnih prodavaca, jer to postoji zaista u normativnim aktima naše republike, da i roditelj bude kažen što je on kao punoletan ušao u prodavnicu, kupio petardu i dao je svom detetu. Ja se izvinjam što vas prekidam, samo ovo što naši gledalci u ovom trenutku mogu da vide. Ovo je primjer za koliko sekundi, to puštamo deci na predavanju, za 48 sekundi od strane neispravnih instalacija na
novogodišnjoj jelci, za koliko može da se totalno izgori jedna prostorija. Tako da, ja kao policajac pričam prilagođeno, kao što rekoh, tom uzrastu o zakonskim posledicama i to je najkraći deo tog predavanja. Zatim ide vatrogasac koji priča o opasnostima izazivanja požara upotrebom pirotehničkih sredstava. Posle toga najduže i najefektnije je predavanje pedijatra koji uz pomoć realnih fotografija, fotografija koje su dece koja su povređena zaista ostala bez prsta, bez oka. Mi jednostavno moramo to da im prikažemo. Ovo svo opisivanje na njih ne deluje dok ne vide realne potrebe. Ono što je zanimljivo i nama jako važno, deca u tom uzrastu pitaju logično pitanje pedijatra. Oni misle, meni je ispao mlečni zub, da li će mi, kao što je na prvom predavanju, dete jedno četvrti razred pitalo pedijatra, hoće li da mi izraste taj prst koji je otišao zbog petarde? Neće. Zato su važna ova predavanja. Znači, nama deca prilaze posle predavanja, kaže, više nikad neću koristiti ni prskalicu. I mi smatramo da ako mi trećinu, nadam se da ćemo sve da osvestimo, edukujemo da je to jako opasno i da trajno što da ubacimo crv. Upravo, deca se spremaju za novu godinu, kupuju pirotehniku. Ne idemo u maju, nego sad. Kad su najveći izazovi da koriste, nama je to u tradiciji. Ali slažete li se da najčešće roditelji budu ti prvi koji kažu očevi da moj sin puca, pa onda oni prvi kupuju? Upravo. Svaka zabava, svaka proslava... To moraju negdje da vidite. Zato mi njima na kraju i kažemo. Kažite, sad smo razgovarali sa vama. Ove flajere dajte svojim roditeljima. Ove flajere nam je pomogao misija OEPS kao partner u projektu da isfinansiramo. Dajte svojim roditeljima, kažite svojim roditeljima koliko je opasno da vam kupe petarde po vaše zdravlje. Roditelji će da plate kaznu, ali prst i oko ne može da se vrate. Ali petarde nisu samo novogodišnja zabava, pirotehnika se unosi na stadione, prostreljaju se sa vatrom. I porazi i pobede. Naši klubovi često su bili kažnjeni, igrali su bez publike baš zbog upotrebe pirotehnike i čak kad dođu naši veliki šampioni sa medaljama, tu se puca, to je jedan vatromet koji staje, nestaje. Zato je nama ciljna grupa od prvog do četvrtog razreda da se formira svest o pravilnom ponašanju, da ne izrastu u te mlade ljude koji će bacati baklje, petarde na utakmice. Možda se proslavi neka pobjeda bez vatrometa. E sad, lepo je to da se... Možda ona bezbedan način, da. Kontrolisane okolnosti, ili tako, neko ko stručno lice koje radi. Ne, kad dođu proslave, onda to puca sve živo i mlado. Pa mislim da je to malo teže, iskreno. Ali, ne znam. Čije, kako se osjećate vi na terenu kad počnu da se bacaju petarde, kad počnu baklje? Sada ćete sigurno. Pa, ja mislim... Je vama mio, je lakše... Nama je mio, ali u tom trenutku... Ne razmišljate o... U tom trenutku, ja mislim, pod euforijom ne razmišljamo o tome, zato što ipak smo... Nije, je vama na terenu monotona, ako sve ne prašti... Ako ne gori nešto sa zemlom. Pa mi volimo adrenalin, tako da... Ali da ono što mi savjetujemo našu decu je da... I onda ona pesma Zdravka Čovića gori vatra, to... Tako je, ali da je taj adrenalin negde dožive na terenu, je li tako? Da, naravno. I upravo što sam u najavi samo rekla da je naslov za naše rukometašice bio sad će svi da nas se plaše i to jeste, ovoga zaista treba se plaše. Ovo je nešto što može bude opasno po život, a ovo je nešto što je dobro i što treba da, je li tako? Kakva je situacija trenutno u ženskom rukometu? Pa trenutno igramo jako dobro, što je dobro za nas. Ja kucnemo u drvo, da. Na sreću je sve ide... Jer ovo je ipak iznenađenje da mi ovako se nosimo sa najboljim sportskim nacijama. Jer znamo situacije kako se Ceca Kitić žalila, kako su se dovijali da naši klubovi igraju uopšte, da kupe opremu, da plate dvoranu. Ja mislim da imamo jako kvalitetni igrače, tako da to je... Nekad su naše devojke bile i prvakinje Evrope, i sveta, i kupsko, i reprezentativno, znamo olimpijske medalje, šta sve nisu osvojili. Da, naravno, ali mislim da su ove neke nove generacije koje imamo stvarno dobrih
igračica i kvaliteta, Andreja Lekić imao malo problema tu zato što je bila povređena, rame, pa sad je možda malo pala u samopouzdanju, ali mislim da će to da bude ok, već prošlu utakmicu je igrala. Sad imamo Južnu Koreju za protivnika i mislim da... Samo dan odmora, je li tako? Da, dan odmora, sutra već igramo. Međutim, mislim da bi trebali da pobedimo tu utakmicu. Da se vratim nazad, u utakmici protiv Nemačke smo imali sreće. Dali smo gol u zadnjih sekundi, bukvalno. Dok, recimo, nismo imali sreće prošle utakmice protiv Holandije. Primili smo gol 10 sekundi pre kraja. Pre kraja ovdje. To je balans univerzumu, verujem. Da, balans, ali mislim... Ali idemo dalje. Da, idemo dalje, ali mislim da ima još prostora za napredovanje da bi napravili neki veći uspeh, jer to je ekipa koja stvarno ima kvalitete. I evo, jučer smo videli Čolića koja je brani odlično. Onda mislim da bi trebali možda igrati više na Cvičku koja stvarno ima odlične predispozicije. I igra na vrhunskom nivou, da bi možda igrali malo više na nju i Krpež je isto juče pokazala da je ozbiljena igrač. Ali kao tim su odlični, to je najvažnije. One to ističu uvek da nikad se ni jedna ne izdvaja u svom učinku, nego da to ne bi mogla da ne bi bio dobro tim. Slažem se, mislim da je svedok baš tome rukometni klub Vardar koji nema, koji su osvajači Lige šampiona, koji nemaju neke jako, jako kvalitetne pojedince, ali su kao tim jako složni i zajedno funkcionišu. Ko je tvoj tim? I ti moraš imati tim da bi bila uspešna. Je brzo hodanje sport ili je to šetnje? A to je dobro pitanje. Kako je brzo? A pre svega baš je dobro, ja mogu pozitivno da eksplodiram, pošto ovo ne koristimo, naravno, ni ja, ni Petar, ni ništa. I kod nas na atletskim takmičenjima ste bezbedni i ponesete atmosfera, ponesete to navijanje. Čekaj, nema tu vatrometa, nema tu petardi, Nema, dovoljno je, dovoljno su ti ulici, zvuci, navijanje, to te ponese, samo to. Pod kontrolisanim uslovima. Tu sam vas čekala i to pozitivno pre, taj adrenalin kao sad, tako se isto osjećam, pozitivno kad čujem pucanje, onda sve prestaje. Onda kreće borba. Kažu da su najuspešniji upravo kada je timski rad, bez obzira što ti sama hodaš, da tako kažem, ali ti sigurno u sebe imaš ljude sa kojima i tekako sarađuješ da bi bila uspešna u svom poslu. Pa tako je, kao nacionalna rekorderka i šestruka prvakinja države i koja je sada u Ukrajini postavila rezultat koji je 14. u svetu, 5. u Evropi. Ja bih da se približim i da slušam himnu naše zemlje Srbije, da se popnem na to postolje, da budem u najmanju ruku treća. Tako da, meni je Savez pomaže, zato što sam reprezentativac i predstavljam našu zemlju. Hvala im puno pre svega na tome. Ali moram reći da je nedovoljno za ovako vrhunski rezultat, pre svega ovu normu koja mi je za dlaku, tu mi je na dohvat ruke. I onda treba, ne moraju vrhunski uslovi, ali kao individualac mogu da stojim iza sebe jer sam već za samo 3 godine postavila ovako velike rezultate. Ali i tu je potrebna pomoć. Potrebna pomoć i oni koji mogu da... Kad ćeš medalju da osvojiš? Čim bude imala mogućnost? Na Evropskom prvenstvu. Na Evropskom prvenstvu sam medalju, to je sljedeće godine. A ono što je cilj prvi, to su kratkoročni ciljevi za te dugoročne i za tu olimpijsku normu koja mi tu na dohvat ruke. To je sad u martu je trka. Prilika da ispunim tu normu. Ja već unaprijed pričam pozitivno jer sam vizuelista i kao trener diplomirani znam tu sportska psihologija, autogeni mentalni trening, vizualizacija. Ja ostavim ovde hladnu tu medalju, a koja sija. A gdje treniraš? U Kraju Mihajlovina? Može. U pijacama žuri da stiga. Čak i kad žurim, elegantno hodam. I kad žurim. Čekaj, jel ideš tako? Kad ideš tako krenu Mihajlovića, zagledaju šta je. Pa iskreno ima onako. Mnogo je brzo, šta je znam. Uvijek sam obučena tako u helankama i sportski. I onda iskreno ima onako, mamim poglede, komentare, naravno sve sa ukusom. Pa, prvo kažem kako je zgodna devojka pogleda, zaista to naravno mora tako da se... Mi tehnički imamo specifičan taj rad karlice, taj rad kukova, što je odličan pre svega i za mršavljanje.
Čekaj, recimo, oni samo da tebe prate u Kneni Mihajlo, oni će domašati. Oni će smršati. Oni će da smršati. Pokušaj. A oni idu ovako, klaj, klaj, i to ne može da se smrša i ne vredi. Inače, kada neko treba da trenira i kada neko se odluči da se bavi nečim, kažu nemoj trčati, nego brzo hode. I zašto je to bolje od trčanja samog? To ste vi rekli, odlično. Ja poštujem sve discipline, naravno, i bivši sam, vidite kako se brinite. Pričamo da narod zna kretiti, da neko ste rekli. Ne može da se omuša ako se trči, nego ako se brzo hoda. Ne može fiksirati, vjerovatno. Da, zašto je to zdravo? Pre svega, nema impulsile odskoka, žargonski rečeno, nema to odskakivanje, truckanje. I onda je to jako zdravo za diskuse, za diskus herniju, za gustinu kostiju, odličan je, jer nema, a kako ima to guranje. Aktiviramo mišiće. Tako je, aktivira se svaka kost u mišiću, bukvalno. Tako da, zato je delotvorno i zdravo. I u svakom slučaju poenta je samo da se ubrza. I uvek me pitaju, pa čekaj kao trenera, jao, pa kojim ja ritmom da idem, kako kada je savjet preko telefona, i onda žargonski uvek im kažem, to je moment kad bi pričao ometati govor, znači ne možeš baš da pevušiš, a ne možeš imako baš lagano, tako možeš ceo dan. I tačno, kada treba se zadišeš, tu zadržite, dakle, minimum 20 dakle, minuta. Dakle, to je mera. Znači, pričamo o meri. Mera je kada su u pitanju proslave, uživanje. Ima jedan predlog. Naravno. Sad mi je palo na pamet dok slušam ove vrhunske sportiste. Izuzetno mi je čast što smo ovde. I to je naša i poruka, složit će se i gospodin Janković, da sportisti svoje vrhunske pobede slave uz konfete, a za građane imamo poruku da Novu godinu slave isto uz konfete, a ne uz petarde. Jel' može tako? Može, tako. I da imamo se osjećaj mere. Lepo si rekla, doziranost i kontinuitet. To su moje dve čarovne reči kao za sportistu, jer maksimum dam trci, iznad maksimuma, u totalnom sam progresiji od trke do trke. S tim da si vrlo spremna, ja sam već na ti, izvini, da si vrlo spremna da zauzmeš to postolje, neko ko želi da ti pomogne, na koji način da može da uradi? Evo, ja sam kao sada pozitivno mogu da eksplodiram, kao zapeta sam puška, jako sam spremna, mislim, to je takav adrenalin, spremnost. Ili moji treninzi, ja ću sada sve da prikazujem. Majko, možeš ti da eksplodiraš, ali mi ne smemo da eksplodiraš. Zabranje eksplodirati. Pogledam sam narod koji gleda, ali se obraćam velikim firmama da doniraju ovakvoj sportiskinji. Koja je sigurna i u svoju viziju. Da, to ću da prikažem. Treba da se sklonim sa ove poledice, sa ovog snega i to sada. Imam trku sada u martu. Ja kažem sada, to je meni već tu. U martu, znači imam decembar, januar, februar. Da se sklonim sa ove poledice, to nije hir. Ja ne idem u tople krajeve kao turista. Jer sam dokazala do sada da i tekako nisam razmažena, jer sam sve ove rezultate i napravila kao ispusnik na vodi koji trči, koji hoda ovde na minus. Tako da ne treba velika cifra. Dakle, da se javi onaj kog može, ali da ulaže individualac. Sebe treba skloniti sleda da se ne oklizneš. Da se ne bi okliznuli oni koji je prate. I to je istina. Šalu na stranu. Želimo vam uspeh. U svakom slučaju svima vama. Vama posebno želimo uspeh u ovom procesu koji ste započeli, koji je jako važan. Petarde nisu igračka. Ponavljamo, iako kao crna hronika svako jutro kada novinama pročitam da zaista nije uopšte pitanje koliko ćete dati novca za kazne. Naše vesti su kao petarde. Upravo tako. Možemo da eksplodiramo. Ali uvek ponavljamo da nisu u pitanju novci koji ćete dati za to što vaše dete bude uradilo, nego život ne možete platiti. Razmišljajte o tome. Idemo na vesti. Hvala vam još jedan put.